Ove ruski meda vežba pokrete štapom, veoma slično onima viđenim u filmu Kung Fu Panda, što ga je brzo načinilo zvezdom na internetu. Više od 200.000 ljudi je pogledalo video na kojem se pripadnik retke vrste medveda igra sa štapom, tvrdi web sajt Zoološkog vrta u Krasnojarsku, gde je medved Parmir živio od 2006. godine. Ovi medvedi ne provode zimu u hibernaciji kao svoji ruski rođaci.